Tata, Recimo. hoću mi moći pomoć danas oko matematike? Sine, ne mogu nikako. Žuri, tata. Trening mi je za pola sata, može li me neko odvesti? O, zar ti imaš trening danas? Pa imam, četvrtak je. Evo da, četvrtak. Ne znam, sine, ja ti stvarno ne mogu odvesti, ja ovo moram obaviti. Da ne gledaj u mene, ništa imam previše obaveza, svakako ne mogu. Hoću mu jesti nešto, mama, gladan sam. Ma joj, sine, ne znam, sada žurim. Jesi uradio sve za školu? Ma jesam, ali ako engleski... Hajde, molim te, nemoj da si oko toga još zamaran. A ormar? Je sredi ormar. Tu ti je 5 minuta, hajde, molim te. Hej, gdje si to krenuo? Hajde, sjedi ovamo da jedemo, hajde. Imaš cener. Čuješ to šta ti mama govori? Sjedi da jedemo, pa ćemo gledat Ligu prvaka. Gledaj sam. Nemam vremena. Žurim.